Javni poziv Gradske uprave za bespovratno sufinansiranje radova na uređenju fasada zgrada s ciljem unapređenja energetske efikasnosti otvoren je do 28. maja. Za ove namene iz budžeta grada izdvojeno je 14 miliona dinara. Kriterijumi komisije su između ostalog zona grada u kojoj se zgrada nalazi, učešće stanara i oronulost fasade. Da I ove godine znači, očekujemo da se određeni broj zgrada da se izvrši uređenje same fasade i da se uh, poboljša energetska efikasnost uh, same zgrade. Već kažem imamo tih devet projekata utvrđenih tako da uh, na osnovu tih uh, projekata koji su već utvrđeni oni će moći da učestvuju na, na konkursu ako se izdvoje iz okvira ovih para još neka sredstva da i neke druge stambene zajednice prvo pristupe izredi projektne dokumentacije. Utvrđeni projekti su za zgrade koje su prošle godine uz pomoć gradske uprave izradile projektnu dokumentaciju neophodnu za izvođenje radova. Na prošlogodišnjem konkursu sredstva za uređenje fasada dobile su dve stambene zajednice. Jedna fasada je završena, uređenje fasade druge zgrade je pri kraju. Učešće stanara je od 20 do 30% zakon o stanovanju i održavanju stambenih zgrada najnoviji omogućio da opštini gradovi mogu da su finansiraju održavanje fasada stambenih zgrada i da se vrši poboljšanje energetske efikasnosti zgrada. Samim tim mi i urbanistički dobijemo lepšu celinu, zgrada okolina je mnogo lepša. U Pirotu je registrovana 181 stambena zajednica i ugotovo svim je izabran upravnik zgrade.